Srpna je puštena. Vidimo ko je najbolje startovao. Fantastic Feeling, naravno. Fantastic Feeling Tinča, ali Tinča je izvanredan starter i Tinča će sada uzeti lidersku poziciju uprkos ubeđivanju džokeja Rizvana Sakića, Fantastic Feeling, da ostane lider. Međutim, sada na čelo ide, recimo, Merak. Merak, recimo, da vodi ovo nadmetanje s dužinom i po prednosti u odnosu na Tinča. Treća pozicija za Fantastic Feeling. Četvrta pozicija, lepo oko, recimo. Trku vodi Merak. Merak, druga pozicija za Tinč. Treća pozicija za Tripak Security. Ti na trećoj poziciji. Prvi korbač opomene za nju. Četvrta pozicija, tamo recimo Stameni Pik. Pa potom... Sada Tinč izbija na lidersku poziciju. Iznutra Merak, dobije i on prve korbače opomene. Na drugom mestu je sada Stameni Pik sa Iljom Oskovim u sedlu. Tinče vodi ovo nadmetanje. Tinče, druga pozicija, Stameni Pik. Samo na trećoj i četvrtoj poziciji u Security P i lepo oko ide s polja. Tinča staje, lepo oko ide s polja. Tinča lepo oko, skroz polja, vidjet ćemo ko je to potpuno glatka. Tinča i dalje u stvari ne staje, ali poslednji napad lepo oka. Ko to ide s polja? Grlo broj, poset, Aša, Stojan Jovanović, lepo oko druga pozicija. Pano Nurmi, treća pozicija. Tinča četvrta, Rui Paliro šesta. Security piše sa Stameni Pik sedma.